Ćao svima, dobrodošli u video za hardcore radnike na sebi. Za početak ovog, kao i svakog drugog videa, duboko udahnemo, sakupimo u taj udisaj razne misli, brige, probleme, razna sećanja i onda ih oduvamo u bezosnovnu ljubav ovako. I pustimo da to sve ode uz reči hvala ti bezosnovna ljubavi što čistiš sva ova sećanja, brige i probleme iz mog uma, uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti i volim te. A ja ću dodati, a vi po svojoj volji, žao mi je i oprosti, molim te, za sve što nije bila čista ljubav od nastanka univerzuma do danas. Biće ovo veoma zanimljiv video i veoma potreban u ovom trenutku. Dakle, šta znači ovo hardcore? Znači, hardcore znači ja samo jako. Čekajte, samo bacim ovaj moj čarobni štapić, da spustim moj čarobni štapić, tako? Pa ćemo ga možda koristiti na kraju videa. Moguće da će ovaj čarobni štapić upravo odbiti te hardcore radnike na sebi, ali nadam se da će bar neki ostati. Dakle, hardcore, ima da muzika hardcore, znači kao jaka, ovo je to, jako bre mora. I onda zamislite kada hoćemo da radimo na sebi, ali ovako se radi na sebi, ovako, ej, ja znam. I onda kada radimo na sebi, zapravo radimo na svom životu. Onda živimo tako, ovako. I samo sam hteo da vam postavim pitanje, da li tako živite, da li ste stegnuti, da li držite ruke najčešće ovako ili ovako. Da li teško dozvoljavate da drugi ljudi uđu u vaš život, da li doživljavate da su, mislite da su ljudi, drugi ljudi loša energija, pa se teško grlite sa njima, teško upoznajete nove ljude, teško puštate u svoj svet nove ljude. Moguće je lako da živite u zidinama i da verujete da je ta spartanska disciplina prava stvar i da tako treba da se živi, da tako zamišljamo, da možete da napravite 1000 poza nekih onako super snažnih, ali da li je to ono zbog čega ste se rodili ovde? Ili postoje druga varijanta, kaže, be like a child, God said, budi kao dete, Bog reče. Evo, mora da uhvati čarobni štapić. Šta bi dete sad uradilo? Pa uradilo bi ovo. Znajte, pravo da vam kažem, pošto verujem da će biti dosta ljudi koji će to gledati i ovih koje će da probudi, ove moje sada priča, će probuditi to nešto, tu potrebu da se kontroliše sve, da se stegne sve, da se život uzme ovako u šake i u ruke. Ali to nije moja priča i ne verujem da je tako život zamišljen. Ne verujem da kad smo se rađali, pre nego smo se rodili, da smo rekli, hoću da živimo ovako, bre, da se sve zna. Jer ćemo se razboleti obično. Bićemo stegnuti. Bićemo, znači, tako obično to izaziva, tako su bare moje iskustvo. I znate, ja sam bio taj. Ja sam pre nekoliko samo godina, čitajući konkretno, eto, prvo da kažemo svom iskustvu, jer uvek mi je lepo da podelim svoje iskustvo, znam da to pomaže mnogima koji će onda razumeti i reći, ej, pa čekaj, vidi ovaj prošao istu priču, a vidi ga danas, ponaša se kao neko dete. Znate, pre neki dan na radionici Sveta Ljuba koja sam održao u Beogradu, bukvalno samo što sam stigao sa puta, i ovako sam počeo da pričam i odjedan put je izletilo, kaže, znate kako ja često pominjam svog sestrića kao primer kako bi trebalo da se živi zapravo kao dete, ono iskreno čisto, izražava emocije, igra se non stop. I odjednom izleti iz mene, ali više nema razlike. I ovako se zaustajem u sred rečenice, pogledam ovako kao, i kažem, hvala ti. I bukvalno sam shvatio, u tom času, nisam je smislio odavde, ta rečenica je stigla nekog drugog nivoa i znao sam da više nema razlike između načina života kako ga živi moj sestrić kao malo dete i ja. Toliko je opušteno, toliko je čisto, toliko je s poverenjem, toliko je igre i radosti, poverenje beskonačno. Prepuštenost beskonačna. I onda, što reče moj prijatelj pre neki dan, kaže, i Maki, stvarno, ona je tvoja rečenica, to nije moja, da sam i ja smislio, to je Siniša Ubović prvi izgovorio, pa mi je to došlo ovako kao, čudo će slediti čudo i neće biti kraja čudesima, ja zaista živim takve dane.
To se non stop dešava. Ovih dana sam imao provodio vreme sa ljudima koje ne poznajem, inače, znači u Crnoj Gori kad sam bio na putovanju. Oni su rekli, Marko, živiš to? Konkretno mi je žena rekla, ti živiš to od momenta do momenta. A ja samo setim u to, nisam to svesno pokušavao. Nego seća se kada tamo, evo, naježio sam se ja. U učenju tamo kaže, ako hoćeš biti inspirisan, kaže trenutak po trenutak ili moment za momentom. Ja to nisam upotrebio, ne znam da sam ikada izgovorio, ja sam izgovorio možda jedan put, dva puta, ali onda žena to izgovori kao, to je bila čitava ideja, to je bila čitava ideja. Dakle, jedna od glavnih stvari, evo sad opet se vratimo na temu ovog videa, ali zaista jako važno, znači da vidimo da je moguć preokret. Ako želite da živite kao dete, da živite čudo za kojim sledi čudo, potrebno je suprotan pristup životu. Potrebno je da ponovo postanemo dete. Čisto, iskreno, puno ljubavi. Koja jasno i glasno izražava svoje emocije i herojski živi. Zapravo ovo danas herojski život. Jasno i glasno izražavati svoje emocije bez obzira šta će biti ishod. Znate, ima ta jedna, kažu kao nema vezivanja. Znate šta znači nema vezivanja za mene? Ne, neću da ti kažem da te volim, neću da uložim emocije u bilo šta, ja ulažem ogromnu ljubav u ova videa. Bilo bi se da kao, pa, mislim, baš me briga, pa snimio sam video, pa me baš briga. Ne vezujem se za njega. Ne, ja sam uložio ogromnu ljubav u njega, a ne vezujem se za ishod. Znači, šta god da bude s njim, neka bude, ali ja sam dao ogromnu ljubav. Normalno je da osjećam, znači, ogromno sam emociju, energiju uložio u njega. I u svaki, u sve što radim, tako. Znači, nema vezivanja za ishod, ali apsolutno nisam tu došao da se plašim, da se plašim ljubavi i da onda ne investiram emociju u bilo šta i da samo čekam da život prođe. Eto, opet se vraćamo na to, Bože, oprosti, molite, to su te zaista pogrešna tumačenja, kao uzdrži se od ovoga, uzdrži se od ovoga, uzdrži se od ovoga, zato što jednako život prolazi, pa kakve veze ima? A malo sutra, život je najveći dar, život je veličanstveni dar. I hajde se vratimo ponovo, Marko, na temu. Dakle, pre nekog godina slušao sam te, čitao sam knjižice razne, Lični rast, verovao sam da je odgovor u nečemu drugom i tako, čitao sam 1000 knjiga, bukvalno mislim da sam pročitao 2000 knjiga, verovatno, ajde, ne, možda sam lupio, ali ogroman broj, svaki trenutak sam koristio za to, čitao knjige, gledao videa, sve nekih stranaca, zato što kod nas nema pravih učitelja, tako dalje, žao mi, oprosti, molim te, hvala ti, volim te. I čitao sam tada Robina Sharmu i pokušam da primenim njegove metode na sebi. Ali one njemu rade, jer ih primenjuje iz osjećaja lakoće, mira i ljubavi. Ja sam ih radio iz osjećaja nisam dovoljno dobar. I tek kada budem uradio sve ovako, 70 stvari dnevno, kad sve isplaniram, i onda kad uradim sve, onda ću biti dovoljno dobar. I sve sam radio da bi zapravo bio srećen, ali nisam bio. Ja sam svašta nešto kao radio, aktivirao se i sve sam obavljao perfektno. I ništa nije, nisam bio zadovoljan u sebi, nisam bio srećan, nisam bio iskren prema sebi zapravo. I onda je došao moment, izvinite što malo komarci lete ovde, ovo je šuma ipak, ali je predivno, dakle. I kaže, jednom momentu sam bio baš na radionici kod mog prijatelja Siniša Ubovića i nakon tog jutra, znači nakon dva dana dubokog isceljujućeg rada, sledeće jutro ovako sam pio neki čaj kod kuće, i samo je sletela rečenica, bukvalno kao da je sletela, i samo ušla u moje uho i rekla je nežno prema sebi. I konkretno došla je uz pesmu, pa je spektakularno. Odjedno mi je samo došla ta pesma koju nisam čuo 15 godina, koja kaže 9000 metara na nebu sam ja. 9000 metara, ne, ja sam ovako počnem da pevušim to, 9000, ne, i aaa! Evo ponovo se ježim, to je kao nekde na nebu, sam ja, tako, negde visoko, tako, i sad šaljem ti ovu poruku, i ja samo, kaže, nežno prema sebi, a ja sam u tom momentu bio, ono, kao da sam klao sebe, znate, bukvalno koljem, ubadam sebe, kaže, ne, ovo ne valja, ovo ne valja, ova misao ti ne valja, ova misao ti ne valja, ovo ne valja, ne slušaj ovo, ne, i samo govorim s ovom unutrašnjim detetu šta sve ne sme. To je tačno to kada, evo, možete vidjeti kako smo, kad smo roditelji, imamo dete ispred sebe i da li mu govorimo, nemoj ovo, nemoj ovo, nemoj ovo, nemoj ovo, nemoj ovo, nemoj ovo, i mi mu govorimo slobodno, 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 i onda ga upozorimo kad nešto ne bi trebalo, tako da mu kažemo, molim te obrati pažnju da se ne dogodi to i to, a ne, ne kažemo pašćeš,
nego mu kažemo obrati pažnju, on mogao da ne bi pao i tako dalje, da se ne povrediš. Jedno je kad mu kažemo, ne radi to, pašćeš, a drugo je obrati pažnju da se ne povrediš. Vidite koja je to velika razlika. Ali dobro, dakle, kada ću sad kažem drugi primjer za to rad na sebi, hardcore, ovo je bre ozbiljna stvar, znate. Doživio sam baš to još na tako, eto, jednoj fenomenalnoj radionici, znači sad više neću pominjati tačno šta sve, nema veze, jedna gospođa je bila tu i došla je, kaže, zna, ma dobro, ovo, dobila je na poklon tu radionicu, znate, i došla je tu, nema nikad slučajnosti kada se prepušta sve božanskoj volji, nikad nema slučajnosti, i ta osoba koja je dobila poklon došla tu sa razlogom, ali prvih par vežbi prosto je odbila da radi, i onda kažem, na, mislim, ja sam već to prošla, ja sam se oslobađala besa, ja sam se oslobađala ljutnje, ja sam bre pravi radnik na sebi, sve ovo za mene, tra la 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 la. I čovek koji je vodio radionicu jedan put, drugi put, treći put je pustio da ona tako kao, neću ja se prisjećam prošlosti, ja sam to sve se oslobodila i tako dalje, i došla je recimo, znači, posle treće vežbe gde je odbilo da radi, on je bukvalno lako žustro skočio, i to onda bio taj takozvani mač istine. Znači, ja znam da je moj zadatak, recimo, kao i njegov, da bude čista ljubav i najčešće je to nežnost, mir, poverenje, strpljenje. Ali u toj trećoj situaciji, bukvalno je ovako, vum, udario mač istine koji je rekao, gospođo, ukoliko ne želite da radite vežbu, molim vas, izađite napolje, ovo je grupa koja želi da radi, znači, prosto izađite napolje, pošto je njihovu privatnost. I bilo je vrlo oštro, bilo je vrlo oštro, vrlo čisto, iskreno. Ja sam ostio, kao, vidi ovo, da li ovo, da li tako to treba, kao. I žena je izašla onako kao, sad ću ja da vam pokažem, je tako, a ne shvatajući da je vodi konkretno ti neki entiteti ili obrasci koji kao, ja sam bre, iznad ovoga. I, znači, mi završimo tu vežbu, ona se vrati na sledeću, i naravno kad je sledeća vežba naišla, i taj moj prijatelj je pitao, ko će u ove vežbe da kao radi, i ona se prva javi, kada je, sad ću da vam pokažem koliko sam ja otprilike, tako je taj gest pokazivao, naravno, znači sad ću da vam pokažem koliko sam ja, bre, duhovno uznapredovala i sve to. I krene u vežbu, i raspadne se u potpunosti. Ali kad kažem raspadne se, znači to nije ništa loše, nego bukvalno potrebno je isceliti prošlost koja, očigledno se ona plašila da je pogleda u oči. To su najčešći problemi, znači, danas kažu, nemojte se vraćati u prošlost. Nemojte se vraćati u prošlost ako se ne plašite prošlosti. Znači ono, kad vas neko pita kako ti je bilo tada, kako ti je bilo tada, ako se ne sjećate ničega iz prošlosti, lako je moguće da ste potisli. Znači, ako se ne sjećate ničega iz prošlosti, lako je moguće da ste potisnuli duboko i da ne želite da je se sjetite. Ne želite da je se sjetite. I onda ona samo ispliva u nekim momentima, vi kažete, šta je bre ovo, otkud sad ovaj život, zašto baš ovako? Znači, ako možete svoju prošlost da pogledate sa mirom, onda ste oprostili i iscelili svoju prošlost dobrano i onda možete lako da idete napred. Onda neće ni podsjećati vas podsvest na tu prošlost. Prošlost će biti kao ovo isceljeno, mirno, idemo dalje. Dakle, u tom smislu. I šta se desilo? Znači, devojka se raspala u potpunosti, da kažemo, isplakala okean suza, i ustala nakon te vežbe, otišla kod tog mojeg prijatelja i rekla, da li ja mogu da završim kod vas sedmodnevni trening, da postanem trener ovoga, zašta je do pre samo pola sata govorila, ovo je tra la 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 la. Negde smo mi ljudi poverovali da pa, i rad na sebi mora da bude kao matematika u školi, da se ovako red za redom, pa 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 ovako, da se sve to, da se stavi tačka, da se zarez, da se sve lepo uokviri. I možda i postoji, mislim, mi verovali, ja vidim da postoje takvi načini i sve to u redu. Seci ego, baci ga kao, seci ga mačem i tako dalje, ali na kraju ćemo vratno videti da kada gurnemo nešto ovde, izađe ovde, poguramo. Jedini način je prihvatiti tu neku stvar, zagrliti i tek tada postajemo slobodni. Jedini način je to. To je ta ljubav. To je to srce. I to ova rečenica, mir počinje sa mnom. Ali onda se javlja taj neki zaista mir i sloboda i lakoća i igra dečija. Dečija igra. Znači, nežno prema sebi. Ima ljudi koji kažu, meni ovo nije dovoljno jako, ja hoću intenzivnije, ja hoću ovo, i zaista na mojim radionicama Sveta ljubav, sada
To su izuzetno intenzivne meditacije koje su tu najčešće, moj zadatak je zapravo, sam video da najčešće našem intelektu je potrebno da shvatimo da nešto to nevidljivo postoji. Danas živimo toliko u gradovima, da smo se udaljili od svoje prirode. Vi meni kažete, kakva je ovo čarobna šuma? Pa ovo je šuma zvezdarska, za mene je čarobna. Nalazi se u Beogradu, svi Beograđani su ovdje i retko ko dođe tu. Znači, najčešće smo u betonskim kafićima i tako da nije to ništa loše, ali ovdje mnogo lakše kontaktiramo sami s sobom. Evo tamo da se izujem, da se podsjetim da kontaktiram još dodatno sa zemljom. Dakle, zaista je važno, nežno prema sebi, naša duša to traži. Da bismo iscelili našu dušu, potrebno da se vratimo sebi, vratimo se prirodi, vratimo se kontaktu s tom ljubavi, igramo se i mnogo više lakoće unesemo u naš život, mnogo više igre, koliko god procesa da prolazimo, ja znate, prosto i godinu dana da je bilo izuzetno teško, evo ja moram da kažem da to i pravi izraz je, ja kažem često nije lako, ali je bilo izuzetno meni jako teško, ali je bilo veličanstveno i dalje je veličanstveno. Baš pričam još sa čovekom jednim koji kažem, čovječ, koliko smo sposobni da volimo, da šta god da ta neka osoba radi, da ja će samo beskreno volim. I osjećam ljubav da se vraća za uzvrat bez obzira što je nema u fizičkom. To je fenomenalno. I, to će neki drugi video. Dakle, sasvim je dovoljno. Prosto, evo, šta bi mogao da kažem. Dakle, da dodam, šta bi mogli da rade ljudi koji su prepoznali se ovdje i kažu, ja sam hardkorna radnik na sebi i priznajem sebi, više bi volio da živim kao dete. Ili, hoću da živim kao vojnik. Ako želite, živite kao vojnik, disciplinovano, strogo i tako dalje, nastavite onda samo to što radite. Znači, nije ovo poziv, morate da promenite. Ali ako vam se to ne dopada, ako je vaše telo stegnuto, čvrsto, ako je tako, ako vam ljudi često govore treba da se opustiš, a onda se iznervirate, onda je verovatno to. I onda probajte, evo jedna pre par nedelja sam imao, to je isto da važno da kažem, na radionici u Podgorici, Sveta ljubav, i došle su dve ženice koje nisam poznavao ranije, znači nisam ih vidio ranije, i zauzeli su tačno sa moje gledala, moja skrajnja desna strana na radionici. I zaista, znači, sa moje desna strana simbolizuje tu krajnju mušku stranu, ajde da kažemo, tu najodlučniju, najsnažniju i tako dalje. I ja znam da su one došle, naravno, božanski, kao što sve se dešava, ali također, upravo te dve osobe osjećao sam kao baš to. Evo, zbog čega ovaj video je čak posvećen baš, eto, odatle je i došao. Znači, i sa mojom nekom pričom iz prošlosti i konkretno sa pričom s jednom gospođom koja tačno ima neki trenutno zdravstveni problem, ona me kaže, znaš, trenutno sam imam neki zdravstveni problem i jako se trudi na radnju, sve vreme posvećen na tom radnju na sebi. Ali je disbalans muške i ženske energije skroz veliki, ona je postala kao neki vojnik ovako, a ideje je da ona bude nežna devojčica. I ona kad smo radili meditaciju s unutrašnjim vetrom, ona kaže, pa ja bi da budem šašava, ali nekako kao nikad nisam, uvek se sprečim da budem šašava, to što je gotovo značilo, znači vesela, razigrana devojčica koja se igra. Žena pored nje, ispred nje, znači koja je bila tu, konstantno je imala neku opasku, ajde da kažemo tako se meni, naravno to je moj ugao gledanja, tako, često je bilo nekih, zaista, moram da kažem iskreno, intelektualnih, kao diskusije, znači kao ovo je ovako, ovo je onako, ja ne vjerujem u ovo, ja ne vjerujem u... I je rekao, mene uopšte ne zanima rasprava i diskusija, mene uopšte ne razmjena mišljenja, mene zanima da očistimo svaku raspravu i diskusiju, da svaku dobije svoj odgovor, pravi, božanski. I ali, ja sam stojeno od mene zahtevalo da ja tu svoju, ajde da kažemo, mušku odlučnost znam pokažem, jer me znam da me život vodi i sada, evo, počeo snijem videa ponovo na engleskom, znam da me vodi u svet i to je prosto čudesno. I u svakom slučaju kaže, moraš da zamahneš nekada tim mačem istine, kao ovaj moj prijatelj, kao onaj hule na seminarima, znači to zahteva. Nekada, kada entitet toliko snažan da ne dozvoljava isceljenje drugoj osobi, nekad moraš da uradiš to, kaže. I to nije baš prijatno, znate, znači iza tada podigne se mnogo tih sećanja i nije prijatna energija, ali mora. I tad se očisti jako mnogo. I bukvalno mi na kraju završava se radionica, se grlim sa tom gospođom i ona meni kaže, Marko, molim te pomozi mi, ovde kao da mi je neka ptica, kaže, crna, ali neprijatno, kaže, samo kljuca. I bukvalno to što sam ja tako osjećao sve vreme, to neko kao kljucanje, ali to nije ta osoba, to nije njeno srce, to su ti programi koji moraju biti i u meni. I kako ja čistim sebe, nestaju iz nje, i ona mi kaže, možda mi pomogneš. Ja sam bukvalno video kako ta, hajde kažemo, tamna ptica odlazi. I to kljucanje
po njenom umu, a i po nam, našim, tako, nestaje. Ali neko mora prihvatiti odgovornost i počistiti to naše intelektualno sranje. Da se oslobodimo za srce, koje nas onda vodi neustrašivo u nežnost, u ljubav, u lakoću, u igru i radost. Eto, ali veliki je preokret bio potreban, evo ja znači ako neko čita moju knjigu, da li verujete u čuda, eto pričam o periodu od 6, 7, 8 mjeseci gde sam provodio vreme samo u prirodi, gde sam minimizirao sa svojih 70 aktivnosti dnevno, prešlo na 4 aktivnosti dnevno. Bilo je odlazak u školu i tamo rad sa decom, odlazak u baštu i rad na zemlji, meditacija, molitva i ono, spavanje, voda i hrana. To je bilo, znači, odavde u kontru sam otišao. Skroz, nežno, mir, tišina, posvećivanje svakom trenutku, sadašnji trenutak. Intelekt se bunio sve vreme, kaže, ti, lenčugo jedna, moraš da uradiš više stvari. Ali sam verovao i verovao svom srcu i verovao i verovao. A onda se pojavio taj mir koji prevazilazi svako poimanje. Da sam znao da će sve biti u redu. I da danas ljudi meni dolaze kod mene zbog toga. Da kažu, vidiš, ti imaš taj mir, čovječe, ti imaš tu, nekako ti tako pričaš mirno. To je to. To je zahtevalo ogromnu transformaciju za mene. Eto. To je to. A sada, za kraj ovog videa, još ćemo jedan put malo da oduvamo, prvo možemo iskoristiti ovo kao mač istine i da isečemo sve što nije ljubav i istina, tako svaki strah da pošaljemo tamo u večnost. Sa dvokolicama ili ovaj, kako god vi želite. I još jedan put ćemo da oduvamo sve što nije čista ljubav, tako. O, divno. I za kraj samo želim da vam poželim, još jednom da, tako, da vam kažem, želim vam okean ljubavi, radosti, hrabro da nastavite putem svog srca i mir koji prevazilazi svako poimanje, uz žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, volim te, život te voli, ti zaslužuješ da vodiš veličanstven život i hvala ti za to što postojiš. Ćao!